Ja sam počeo s takmičenjima od trećeg razreda, pa preko četvrtog i tako dalje. I prvo moje takmičenje su bila takmičenja iz matematike, do kojih sam dospao do opštinskog nivoa. Prva moja uspešnija takmičenja su bila u sedmom razredu i u osmom razredu osnovne škole, gde sam ja u sedmom razredu otišao na republičko takmičenje iz biologije i u osmom razredu takođe republičko takmičenje iz biologije i republičko takmičenje iz srpskog jezika i jezičke kulture, gde sam osvojio drugo mesto pomoću svoje nastavnice Jelene Vuković, koja je savršena nastavnica. Ove godine sam se takmičio takođe iz biologije i iz srpskog. Biologija mi je falio bod do trećeg mesta, ali dobio sam pohvalu. A srpski sam ponovo osvojio drugo mesto, isto na republičkom takmičenju, uz pomoć svog profesora Marka Nikodijevića i profesorke Sofije Širadović. Ja zapravo nisam toliko znao srpski do osmog razreda. U osmom razredu, kao što sam već pomenuo, moja nastavnica mi je otvorila ta vrata i tu želju da bih naučio bolje srpski i u ostalom gramatiku i književnost, ali ja sam se odlučio za gramatiku i otišao na takmičenje, prolazio nivoe i ona me još više ohrabrivala i na kraju sam osvojio drugo mesto i bio sam presrećen. U osnovnoj sam ja dosta radio srpski, zato što, kao što sam već rekao, ja od petog do sedmog baš i nisam nešto ni znao, niti sam učio nešto preterano srpski i morao da sam nadoknadi to gradivo od petog pa do sedmog, a i u ostalom i osmi razred, samo za godinu dana. I da, nastavnici ja i ja smo radili svakodnevno, uglavnom dva, tri puta nedeljno. Kad se približavalo takmičenje, znali smo i svaki dan u nedelji da imamo te neke dodatne. Naravno, ja sam brzo naučio jer me to, imao sam nekako ljubav prema tome. A ove godine i nisam baš nešto preterano učio srpski, naravno jesam, ne bih ja uspeo da ostavim drugo mesto da nisam, ali mene nastavnica u osnovni već naučila dosta stvari koje se uči za prvi razred srednje škole, tako da nisam ni morao previše da učim. Srpski je jedan jedinstveni jezik koji ima puno stvari, ima puno nekih izuzetaka, pogotovo u pravopisu, i ne može se baš povezati sa bilo kojom prirodnom naukom, makar ja to tako ne gledam. Naravno, tu imaju neke slične reči koje se pominju i u ostalim naukama, kao i u srpskom, ali nekako to su mi dve stvari koje su nas spojene. Nisu kao, na primjer, matematika, fizika, informatika ili, na primjer, biologija i hemija. To su neke stvari koje se moraju gledati na drugi način, jer ipak srpski se postiže u društvu. Što se tiče konkurencije, konkurencija na osnovu škole, to nije moja konkurencija, to su moji drugari i mi svi radimo zajedno da bismo postigli što bolji uspeh i da bismo dalje mogli da prolazimo na dalji nivo i da bismo se družili što više. Dalji nivo i takmičenje što se tiče gradskog, pogotovo republičko, naravno, tu je konkurencija veoma jaka, pogotovo i oni, ne samo oni iz Beograda, već iz drugih područja Srbije, veoma je jako konkurencija i uglavnom ti koji su sa drugih teritorija Srbije osvajaju dosta bolje mesta nego mi iz Beograda, iako je nekako nam logičnije da mi osvojimo neka mesta, ali zaista svaka čast tim mojim, ajde kažem, drugarima sa takmičenja koji su uspeli da osvoje prvo, drugo, treće mjesto iz bilo kojeg takmičenja, jer je to veliki trud i veliki napor, dakle god da su, da li to bio Beograd, Vranje, Niš, nebitno. Moj podvig još jedan je bio to što sam ja sad u decembru prošle godine, zapravo 2023. dobio i nagradu od Vlade Republike Srbije. Diploma je za takmičara generacije, ja sam naime bronzano odeljenje jer sam osvojio drugo mjesto. I to me još više podstaklo da dalje radim srpski kao i biologiju. Nebitno, iako je to bilo samo za srpski, mene to podstaklo da i dalje učim i za druge takmičenja.
zanimljiva mi je biologija, zanimljive su svi procesi koji se dešavaju u okviru, pogotovo čoveka, jer je čovjek jedno kompleksan organizam i sviđaju mi se procesi koji se dešavaju u našem telu i volio bih da saznam nešto više o nama. Moje znanje iz, na primjer, biologije će mi dalje poslužiti u daljem radu i na medicini, ako budem i dalje tada htio da upišem medicinu, a srpski mi znači zato što mislim da svako treba da bude pismen, pogotovo u nekom društvu gde je malo njih pismeno. Mislim da treba da svi budemo pismeni i da znamo da se izražavamo jezički. Dalje takmičenja, to tek treba da razmislim. Definitivno želim i dalje da nastavim da se bavim biologijom, jer mi se i dalje sviđaju grane biologije i nastavit ću da se takmičim i u drugom, i trećem, i četvrtom razredu. Što se tiče srpskog, verovatno samo još u drugom razredu. U trećem i četvrtom planiram, ako i dalje budem ostao sa željom da upišem medicinu, onda se neću takmičiti srpskog, jer tu dolaze dosta veće, dosta više treba da se uči, a ne mogu baš da postignem jedno i drugo ako hoću sjajan rezultat da postignem iz biologije. Ja sam nosilac Vukove diplome iz osnovne škole Josip Pančić na Banovom Brdu. Naravno, ta diploma je bila jako teška da se zaradi, to jest da se dođe do nje. Ja sam sve 4 godine bio, zapravo svih 8 godina sam bio 5-0 u osnovnoj školi i imao sam ta takmičenja i to je moglo da mi doprinese da dobijem Vukovu diplomu. I u osnovnoj školi sam bio u parlamentu i ove godine, a nadam se i narednih godina će biti u parlamentu 13. Beogradske gimnazije, gde mi organizujemo razne humanitarne akcije. Takođe, organizujemo i razne festivale u školi, poput Noći u biblioteci koju mi organizujemo zajedno sa ostatkom škole. Što se tiče medicine, najviše me privlači sam čovek, najviše me privlači anatomija čoveka i bilo koja fiziologija, to jest funkcije u našem organizmu, jer nekako sve mi je logično i mogu da povezujem gradivo jedno sa drugim. Voleo bih da se bavim medicinom. Nekako medicina je jedna jako teška nauka. Ja sam svestan toga da će biti veoma teško i upisati, a kamoli završiti medicinu. Ali ja se nadam da ću uspeti da završim medicinu i da ću nositi tu neku titulu doktora, jer biti doktor nije samo zanimanje, već je i titula.